Operska pevačica zanosnog glasa Tamara Nikezić predstavit će se beogradskoj publici u pomalo nesvakidašnjem izdanju. Biće popularna muzika, znači neće biti klasičnih arija iz opera. Biće napolitanske kancone, biće evergreen melodije, šansone, ruske romanse, ruske ciganske, tako prošarat ćemo. O kakvom koncertu je reč? Sam naziv koncerta je Muzika za dušu. Mogu zasigurno da im obećam da će to biti jedno lepo, neobično veče. A hoće li styling biti u stilu operske dive? Dve toalete, jedna će biti crna, Dolce & Gabbana, do zemlje. Druga će biti Calvin Klein, karmin crvena, tako bez leđa, pa ima neki štras napred. Mogu li ovakvi događaji da ožive svet opere kod nas? To je pitanje marketinga kuće koja se zove Nacionalni teatar. Situacija sa operom tesno je povezana sa stanjem u kulturi. Globalno pitanje kulture kod nas je dosta na nekim staklenim nogama. Da je umetnost u potpunosti prožima, shvatila je kada je prvi put uzela pere u ruke i počela da piše. Od tada je izdala 3 knjige. Imam gotovo spreman rukopis za 4., ali pošto imam dosta drugih sada obaveza, to će malo sačekati. Ljubav je njena najveća inspiracija i podrška. Živim sa čovekom već 5 godina, koga mnogo volim i poštujem i koji mi je pre svega, pored roditelja naravno, najveća podrška u svemu što radim i u karijeri i profesionalno i emotivno i moralno. A šta proizilazi iz njene životne priče i talenta, moći ćete da čujete uživo 22. oktobra sa početkom od 20 časova u Beogradskom Sava centru uz podršku Nemanje Sekiza, Ljubodraga Begovića i maestra Danila Vasića na klaviru.